Zaštitnik građana u Srbiji postoji već 10 godina. Na ovaj značajan jubilej, Saša Janković, zaštitnik građana, rešio je da poseti Niš. Međutim, niko od gradskih vlasti nije pristao na razgovor sa njim. Video se sa građanima i sa NVO sektorom, razgovarao i sa medijima, a sada i u studiju Južnih vesti. Gospodin Janković, dobrodošli. Bolje vas našao. Evo da počnemo od tog neodgovaranja, da kažem, gradskih vlasti na vaš poziv i eventualni zahtev za sastanak sa njima i razgovor sa njima. Pa to je odluka gradskih vlasti. Kao što ste rekli, ja sam došao u Niš, a Niš je mnogo više od gradskih vlasti. Prvo sam jutro se razgovarao sa direktorom i rukovodstvom i radnicima Jure. Iako moja nadležnost nije da se bavim kontrolom rada privatnih preduzeća, ali s obzirom na značaj koje je slučaj Jure dobio u srpskim uslovima, smatrao sam za potrebnim, a istovremeno i direktori, odnosno rukovodstvo Jure, iako nisu morali, danas smo razgovarali o tome kako da se unapredi i položaj radnika i da se preduprede nejasnoći i nesporazumi u odnosu na tu fabriku. Onda sam razgovarao i sa nevladinim organizacijama, vašim lokalnim antikorupcionim forumom. Tako da mislim da imam dosta dobru sliku o Nišu. I dosta dobrih sagovornika. I dosta dobrih sagovornika, više nego dovoljna informacija da se stekne prava slika. Ali nekako je logično da zaštitnik prava građana razgovara sa onima koji na neki način povlače i te pravne poteze, a to su i opet vlasti na lokalu, koje u mnogome mogu da doprinesu i odmognu pravima građana. Pa ne samo, kakav je odgovor od njih bio? Pa ne samo da je logično, to je elementarna pristojnost. Ja imam dve vrste ovlašćenja. Jedna je kontrolna i zaista kada pokrenem postupak kontrole, onda postoji pravna obaveza da se i daju izjave meni ili mojim saradnicima da se dokumenti daju. Ako tražim zvanično sastanak u roku od 15 dana, svako mora da se sastane sa mnom. A ovo je poseta jedna preventivna, edukativna, informativna i trebalo bi da svako vidi korist od nje. Ako organi grada ne vide korist od razgovora sa zaštitnikom građana koji može da unapredi komunikaciju između građana i svake vlasti, onda oni to ne vide, nije bilo nikakvog odgovora. Jednostavno, inače to je i ono što građani Niša najviše zameraju svoje vlasti, ćutanje. Od nekih 250-60 pritužbi ove godine i ukupno 1430 iz Niša za ovih 10 godina, najveći broj se odnosi na ćutanje administracije. Dakle, vi nešto pitate, tražite, kažete, očekujete odgovor, imate pravo na odgovor, ali vaše gradske vlasti ćute. Oćutali su i sada, ali javio se menadžment Jure, tako odgovorio. Mi smo i sa njima imali kao mediji i još neke kolege iz drugih medija, kada smo se bavili problemima radnika u toj firmi, imali smo problema da stupimo u kontakt sa njima i tamo je bilo dosta ćutanja. Šta su vama rekli, da li ste možda razgovarali sa radnicima Pride i kakvi su uslovi rada prosto, Juri, kakav je vaš zaključak i utisak, kakav nosite iz te firme? Prvo, prerano bi bilo i neozbiljno donositi zaključak na osnovu jednog razgovora koji je trajao do duše sat i po vremena. Razgovarao sam i sa pojedinim radnicima u pogonu i sa menadžmentom i sa direktorom i prerano bi bilo donositi neke definitivne zaključke. Ono što se na licu mesta može vidjeti da je Jura jedna izuzetno dobro organizovana fabrika u kojoj postoji mnogo radnih procedura koje su specifične za visoko automatizovanu proizvodnju i činjenica da su se u javnosti pojavile mnoge okolnosti i informacije koje ukazuju da se u Juri ne poštuju sva prava radnika. Bez prejudiciranja svega što stoji iza takvih vesti, mogu da kažem da smo direktor i ja postigli saglasnost oko toga da je samo zadovoljan i visoko motivisan radnik efikasan radnik, da se prava radnika moraju poštovati i unapređivati. Čak je, recimo, rukovodstvo Jure imao nekih inicijativa u pogledu naših propisa koji idu na ruku radnicima, a siguran sam da ima i nečega što nije u potpunosti poštovano, kao što sam isto tako siguran da ima i drugih mesta u kojima se i drugih poslodavaca koji
isto tako ne poštuju sve. Dakle, da ne bi od Jure pravili, da ne bi od Jure pravili primjer za sve loše u Srbiji, to sasvim sigurno nije fair prema toj fabrici. Istovremeno siguran sam da radnici imaju što što da još požele da se unapredi. Hajmo da od današnje moje posete tamo stvari krenu na bolje, a ne na gore. Jasno, ali u svakom slučaju vaša vrata su za radnike otvorena, uvek, tako? Uvek otvorena. Srbija nije zemlja besplatnog rada, Srbija nije zemlja ropskog rada. U Srbiji radnici imaju svoje prava i poslodavci, Jura ili bilo koji drugi poslodavac, mora prihvatiti propise Republike Srbije koje se tiču radnika ne samo na papiru, nego i u praksi. Još jednom, svaki ozbiljan poslodavac zna da je najefikasniji, najisplativiji radnik, zadovoljan radnik i motivisan radnik. Da se dotaknem i malo aktuelnijih tema, da tako kažem, ovih dana najaktuelniji u medijima je vaše otvoreno pismo premijeru Srbije Aleksandru Vučiću, gde ste mu se vi, ja bih rekao, evo moj utisak je jedan od retkih javnih funkcionera koji se javno otvorenim pismom obratio premijeru, i tu ste rekli između ostalog i upotrebili reče kao što su totalitarizam, netrpeljivost i raspirivanje mržnje. Šta vas je navelo da se prosto obratite premijeru i da iskoristite ove termine? Pa ja sam jedan od onih koji je doživeo da premijer, odnosno predsjednik vlade, nije to isto. Predsjednik vlade govori o meni, a i o drugima kao neprijateljima države, neprijateljima naroda. I to su stvari koje su jednostavno nedopustive. Ne možete tako nešto nekom da kažete, ne možete nekog, na nekog u Srbiji da stavite takvu anatemu. Posebno ne iz situacije vlasti, iz perspektive vlasti. Dakle, ako ste vlast, možete da se ne slažete sa nekim. Možete da smatrate da radi loše, možete da dokažete da je učinio krivično delo pa da ga pošaljete u zatvor, možete u slučaju zaštitnika građana da ga razrešite. U Skupštini vladajuća stranka ima više nego dovoljno većinu da me bez ikakvog pitanja, bez ikakvog obrazloženja razreši, dovoljno da kažu da radim nestručno. I ne moraju ničim to da dokažu, mogu da me razreši. Ali reći nekom u Srbiji da radi protiv naroda, da radi protiv države, da je strani agent, da je plaćenik. Ja to se dešava, ponavljam, da se to desilo samo meni, onda bi to bio problem više lične prirode. Međutim, to se dešava i novinarima, to se dešava umetnicima, to se dešava ljudima koji pišu blogove ili pišu ili su aktivni na društvenim mrežama. To se dešava svakom ko nije spreman da se pokloni pred vlašću. A to nije dobro. To nije dobro ni za vlast, ni za građane. Je moja dužnost tamo gde drugi možda ne mogu, ne smeju, imaju objektivne ili subjektivne razloge zbog kojih će da nešto da prećute. Moja dužnost kao zaštitnika građana da se usprotivim tome kao principu. Ne pojedinačno predsjedniku vlade, nego kao principu ne možete građane proglašavati za izdajnike zato što vam se ne sviđa njihov politički stav, zato što vam se ne sviđa njihov bilo koje njihovo opredeljenje, to jednostavno nije dozvoljeno. Ta alergija na kritiku je prisutna poslednjih godina, da tako kažem. I često se desi da eto, se i teške optužbe na nečiji račun iznesu u javnost, a da posle toga u nekom trenutku se te informacije nestanu i mi ne znamo šta se s tim desilo. Dakle, da li je to istina ili neistina. Da li je u redu da visoki funkcioneri, pa i sam premijer, izađu u javnost, kažu možda i neke neistine i da se tu priča završi? Naravno da nije u redu. Mi imamo čak i gore situacije. Neko je duhovito rekao da recimo naša borba protiv korupcije ili protiv kriminala liči na sportski ribolov. Uhvatiš nekog, slikaš se sa njim i onda ga vratiš bez nastavka priče, bez presude. Dakle, shvatite o čemu pričam. Jasno, jasno. I postalo je tim metodom kuvanja žabe po nama već gotovo prihvatljivo da svaki dan slušamo tvrdnje kako je neko lopov, kriminalac, kako je pokrao zemlju, kako je ovo, kako je ono, i da se to plasira ovako verbalno pisanim rečima, da se prave fotomontaže, da se svašta nešto radi. Lagano mi dižemo marginu, odnosno lestvicu prihvatanja svega toga, ono što je nenormalno, ono što je nedopustivo, ono što je nečasno, ono što je amoralno, postaje nam negde
uobičajeno, a to je jako, jako loše. To ne smemo da dozvolimo. Pomenuli ste malo pre Narodnu skupštinu i tu ste sada česta tema narodnih poslanika, posebno vladajuće većine i vi, poverenik Rodoljub Šabić, govori se o vašim platama. Moje pitanje je zbog čega sada, a ne 2012. tamo avgusta kada ste i zaista bili na dnevnom redu i kada se odlučivalo o vašem novom mandatu? Pa, pitanje plate, i hvala vam što to postavljate, veoma, veoma ilustrativno pokazuje iskrenost kritika mog rada. Zakon koji je donet 2005. godine o zaštitniku građana kaže: plata zaštitnika građana jednaka je plati predsjednika Ustavnog suda, a plata njegovih zamjenika jednaka je plati sudija Ustavnog suda. Sada da mi kažete vi jedno ime nekog sudija Ustavnog suda. Znate li? Ja ne bih znao. Znate li koliko ih ima? Ne. 15. Sećam se prethodne vlade koja je zamerala da imam predug mandat od 5 godina. Znate li koliko je mandat sudija Ustavnog suda? 9 godina. I dakle, u zakonu 2005. stoji, pre nego što sam ja izabran, da je ta plata jednaka plati predsjednika Ustavnog suda, a znate ko je određuje? Administrativni odbor Narodne skupštine. Dakle, oni mogu da, ne treba nikakva izmena zakona, samo promene koeficijent i moja plata bude koliko god oni kažu. I čak se desilo da kada je donošen zakon o ograničavanju zarada u javnom sektoru, ja sam tada imao amandmane u Narodnoj skupštini koji su odbijeni. Odbila ih je vlast, mislim da je to 14. godina bila. Ja sam rekao, nemojmo da ograničavamo zarade. Hajde da ograničimo ukupan prihod. Jer ja znam ljude koji su predsjednici stranaka, ali istovremeno i poslanici, ministri već zadnjih 15 godina. I zadnjih 15 godina imaju 3 puta manju platu od mene. A ja pored njih izgledam kao siromašni rođak sa sela. Da se ne lažemo mi. Građani treba da budu zabrinuti. Ako njihov zaštitnik građana ima visoku platu i ćuti, ili ako ima malu platu i ne radi svoj posao, a najbolje se vidi razlog za te kritike kad kažu vidite koliko veliku ima platu, a kritikuje vladu. Ali moguće je da neko očekuje da zbog velike plate treba da ćuti. Moguće da su to njihove očekivanja, ali s druge strane i poslanici ćute kad je reč o izveštajima vašim izveštajima u kojima bi trebalo da govore svake godine, je li tako? I ne samo što bi trebalo, nego su dužni. Dakle, poslovnik Narodne skupštine kaže da kad zaštitnik građana podnese izveštaj i kad poverenik podnese izveštaj, a mi to radimo po zakonu, ja do 15. marta svake godine, na prvoj narednoj sednici Narodne skupštine taj izveštaj mora da bude razmatran. Dakle, ne može, nego mora. Izveštaj za 2014. godinu nije razmatran. Za 2015. godinu nije razmatran. Sve ono što nam pišu naši prijatelji ili partneri iz inostranstva u izveštajima o napretku, o analizama naših reformi, mnogo detaljnije od toga piše u izveštajima zaštitnika građana i drugih naših nacionalnih kontrolnih organa. Nas je ova zemlja, ova država uspostavila da bi kontrolisali rad pre svega izvršne vlasti i ukazivali na ono što nije u redu kako bi to bilo ispravljeno. I umjesto da iskoristimo tu priliku, da ispravimo greške koje u radu svake vlasti nastaju, pa da neko sa strane kaže vidi kod njih funkcioniše sistem. Dakle, ko radi taj greši, postoje kontrolni organi, oni ukazuju da se ispravlja, u Srbiji sistem funkcioniše. Ne, mi čekamo da ono što zaštitnik građana utvrdi, posle dođe sa neke druge instance, obično iz Brisela ili odakle već, i onda se mi uhvatimo za glavu i na brzinu ispravljamo ono što je davno moglo i trebalo biti ispravljeno zbog građana Srbije, a ne zbog nekakvog akcijnog plana, skrininga, mape puta i ostalih administrativnih, birokratskih. A da li te izjave da vi radite protiv države, pa ta polemika o vašoj plati, pa imali smo tu i razne novinske naslove po tabloidima, da ih sada ne sećamo svega toga šta je bilo. Da li to ima veze možda sa sveaktuelnim pričom da ćete svi kandidovati na predsjedničkim izborima koje nas se očekuju naredne godine? Ja ovo što radim, način na koji radim, radim od uvek. I šta god budem radio posle ovoga, radit ću na isti način. Postoje 4 vrednosti u Republici Srbiji koje ja štitim kao zaštitnik građana. I one su upisane u Ustav Republike Srbije.
Dakle, nisam ih ja lično odabrao, nego su upisane u Ustav. Vladavina prava, poštovanje ljudskih prava, socijalna pravda i evropske vrednosti. Ne piše Ustav Evropska unija, nego evropske vrednosti. Ja te četiri vrednosti štitim, to mi piše i Ustav i zakonu. I ne samo što piše Ustav u zakonu, nego ja u njih najiskrenije verujem. A sad, bilo čije projekcije zašto ja to radim, to je njegova stvar. Još jednu povodom tih napada, ureda, tvrdnje. Znate, ne može mene niko da uredi time što će da mi kaže da ja nisam patriota. Niko nije veći patriota od mene, ali isto tako ne smatram da je niko manji patriota od mene. Dakle, ja ne mislim da sam veći od bilo koga, ali sam sasvim siguran da niko nije veći od mene. Zato što je patriotizam nije žmuriti na ono loše u vašem okruženju, nego ispravljati to loše u vašem okruženju. Patriotizam je dobra preporuka za predsjednika Srbije. Hoćete li svi kandidovati? Ja sam i ovde u vašoj emisiji, a i u Nišu, kao zaštitnik građana. I samo o mom poslu zaštitnika građana želim da pričam. Na pitanja koje ste mi postavili sam dovoljno puta odgovorio u javnosti da ne bih da ponavljam to. Jasno, bio je i ta pitanja su možda, ja ga sad postavljam, ali i neki apel je stigao od javnih ličnosti. 100 potpisa je tu uglednih ljudi u svojim profesijama. Pa ja mislim da je mnogo više od 100 i svako od ljudi je ugledan što se mene tiče. Ali zar nije dobro da građani Srbije imaju odnos prema institucijama? Predsjednik Republike Srbije po Ustavu, ja imam tu lošu osobinu da verujem u ono što piše u našem Ustavu, ne izražava ni partijsko jedinstvo, ni stranačko, ni poslovno jedinstvo, nego piše državno jedinstvo Republike Srbije, a suverenost u državi Srbije imaju građani. I ako građani imaju nešto da kažu povodom toga, a inače jedini funkcioner koga pojedinačno, neposredno biraju građani je taj predsjednik Republike. Ako neki građani imaju nešto da kažu po tom pitanju, pa valjda je dobro da kažu. I ja mogu samo da kažem hvala građanima koji se ne odriču institucija, nego smatraju da pripadaju institucije njima i kao što podržavaju mene, tako treba da podržavaju bilo koga drugog u koga veruju, sve dok građani imaju takav odnos i žele svoje institucije da drže pod svojom kontrolom, Srbija je demokratska zemlja. Prosto zbog svih tih napada i na vas i na poverenika koje čujemo i u Skupštini i čitamo u novinama i slično, koliko je važno da nezavisne institucije kao što su zaštitnik građana i poverenik, zaštitu informacije od javnog značaja, opstanu i budu u jednom demokratskom društvu? Pa mi smo ih osnivali zato što trebaju svakoj demokratiji, trebaju mnogo zrelijim, stabilnijim demokratijama nego što smo mi. Ja sam se noćas vratio iz Strasbura gde sam sa drugim institucijama, nacionalnim institucijama za ljudska prava, ombudsmanima, razgovarao o pogubnom trendu slobode izražavanja i medijskih sloboda u celoj Evropi. Dakle, i kolege iz Holandije, i kolege iz Danske, i kolege iz Finske imaju što šta lošeg da kažu o dešavanjima u svojoj zemlji, da ne pričamo o Poljskoj, da ne pričamo o Slovačkoj, da ne pričamo o Mađarskoj. Dakle, nijedna zemlja nije imuna, nijedna vlast nije imuna na probleme u demokratskom životu. A kamoli kod nas gde su demokratske institucije mnogo rovitije. I ove institucije su pokazale da mogu da proizvedu pozitivne rezultate. 90% gotovo, do nedavno je bilo 90%, sad je to nažalost palo na nekih 85% preporuka koje dam, bivaju izvršene. Pazite, ja dajem preporuke. Ne presude. Ne naloge, ne naređenja, ne rešenja. Preporuke. Koje formalno, pravno, jedino što ministar unutrašnjih poslova kad dobije moju preporuku vezanu za Savamalu, mora da vidi tamo da sam utvrdio nepravilnosti i oko toga nema spora. Dakle, ne može da se žali, to su utvrđene nepravilnosti u radu Ministarstva unutrašnjih poslova. Ali po pitanju toga šta treba da uradi, jednu obavezu koju ima je da kaže ja sam to uradio što ste rekli, je ovom dokaz, ili da kaže ja to nisam uradio zbog toga, toga, toga i toga. To je jedina obaveza koju ima. U 90% slučaju, u 85% sad, organi vlasti kažu pravo ste,
Sproveli smo vašu preporuku i to pokazuje da Srbija nije osuđena na nedemokratski režim funkcionisanja vlasti. Nažalost, mi smo sad došli u situaciju da ministar unutrašnjih poslova ni tu obavezu da kaže nisam izvršio preporuku zbog toga, toga i toga, što mora da uradi po zakonu, ne uradi. I da kada ja podsjetim na to i da kažem građani moraju da znaju da vi niste hteli da izvršite preporuku, to je vaša zakonska obaveza da to napišete i kažete zašto, da onda neko kaže da se ja bavim politikom. Može da kaže šta god hoće, ne treba podcenjivati inteligenciju, pamet, zdrav razum građana Srbije, mislim da građani znaju. Uz nadu da će se vaše preporuke poštovati od ministara do ostalih organa vlasti, zahvaljujem se na gostovanju našoj emisiji. Hvala vama na gostoprimstvu. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Aleksandar Stanković.